Znači, u ovom trenutku konkurs iz 2023. ima par nekih tokova u prvom delu, znači za prvih 100 ugovora koji su potpisani 20. novembra, u toku je izvođenje radova i nama već privredni subjekti dostavljaju zahteve za isplatu sredstava i to već imamo više od pola tih ugovora da su realizovani, da su sredstva isplaćena privrednim subjektima, samim tim ti ugovori su realizovani u celosti. Za drugih negde oko 200 ugovora smo dobili saglasnost od strane ministarstva pre neki dan i toku je znači fizičko štampanje tih ugovora, nakon čega će uslediti potpisivanje i početak realizacije. Za ove ugovore je bitno da se istakne da je rok za realizaciju 6 meseci od dana potpisivanja ugovora, tako da naši sugrađani sa onim privrednim subjektima koje su oni odabrali imaju dovoljno vremena da u toku ove godine završe ove radove. Paralelno sa ovim konkursom iz 2023. su krenule aktivnosti na realizaciji konkursa iz 2024. I juče smo dobili obaveštenje, to jest juče raspisan javni konkurs za lokalne samouprave prema Ministarstvu rudarstva i energetike. Ovaj konkurs je raspisan do kraja aprila. On obuhvata prijave lokalnih samouprava koje žele da realizuju ovaj konkurs i u 2024. i sa iznosima koje su lokalne samouprave planirale. Mi očekujemo da nakon završetka ovog konkursa u nekom kratkom roku budu donesena rešenja od strane ministarstva i da sve one lokalne samouprave koje apliciraju za sredstva dobiju te ugovore. Nakon toga odmah sledi i raspisivanje konkursa za građanstvo, znači to bi bio konkurs za 2024. godinu. Po naznakama koje u ovom trenutku imamo od strane ministarstva, sadržaj konkursa za ovu godinu bit će identičan konkursu iz prošle godine, znači svi oni uslovi, preduslovi, sve one mere koje su predviđene u 2023. godini bit će i u 2024. godini, četvrtoj godini, eventualno do tog roka koji je realan, znači možda kraj maja, početak juna da se raspiše za građanstvo, možda dođe do nekih korekcija eventualno, kažem, da dođe do nekih korekcija u visini iznosa, ali to je pitanje koje je otvoreno. Prošle godine smo imali, to je treći konkurs, mislim treća godina, i tu su se iskristalisali ti Tako. uslovi, ta sva iskustva koje smo i mi imali sa terena u radu sa našim građanima. Mi smo se konsultovali sa ministarstvom i rezultat svih tih aktivnosti jeste konkurs onakav kakav je raspisan prošle jeseni. Kažem, taj konkurs ne bi trebalo, znači, da se promeni ni u tom delu uslova. Eventualno, to je sada i politika i ministarstva i vlade, da ako se vrši izmena tih uslova, uvek se ide u pravcu smanjenja i ublažavanja kriterijuma. Znači, nemamo tako nekih izmena gde se pooštravaju kriterijumi. Opet da ukratko ponovim, to je znači status objekta gde mora da ima neku formu legalnosti, dokazano vlasništvo nad objektom, plaćene obaveze, to jest porez na imovinu za konkretni objekat, i to su oni osnovni preduslovi za konkurisanje u ovoj godini.